dame i gospodo, otvaram treću sednicu Odbora za zaštitu životne sredine. Želim da pozdravim naše goste, predstavnike Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, gospođu Stanu Božović, državnog sekretara, Filipa Radovića, direktora Agencije za zaštitu životne sredine, Aleksandra Vesića, pomoćnika ministra sektora za planiranje i upravljanje u životnoj sredini, Slobodana Erdeljana, pomoćnika ministra sektora za prirodne resurse, Željka Pantelića, pomoćnika ministra sektora inspekcije za zaštitu životne sredine, Dariju Janić Nišević, pomoćnika ministra sektora za međunarodnu saradnju, Darinku Milovanović, višeg savjetnika, kao i naše saradnike na zelenoj stolici, Mirko Popović iz Beogradske otvorene škole, Ilija Stojadinović, ovde je upisan, nije tu, Valentina je tu, Đureta, i to je to. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Ima nas 12, super. I dobili ste saziv na kom sam predložio sledeći dnevni red. Prva tačka, informacija o radu Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine za period avgust-oktobar 2016. godine. Druga tačka, zahtev za dostavljanje mišljenja o primjeni odredbe Zakona o upravljanju otpadom i službeni glasnik broj 36/9, 88/10 i 14/16 koje je podnela kompanija FCC Eco DOO i razno. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Dobro, zahvaljujem. Pošto nema drugih predloga, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Molim vas da se izjasnite. Dobro, hvala vam lepo. Zaključujem glasanje i konstatujem da je utvrđen dnevni red treće sednice Odbora za zaštitu životne sredine. 10 je glasalo za, 2 poslanika nisu glasalo, od ukupno 12. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da usvojimo zapisnik druge sednice odbora održene 20. oktobra 2016. godine. Stavljam na glasanje zapisnik druge sednice odbora. Molim vas da se izjasnite. Zahvaljujem. Niste dobili... Aha, dobro, samo sekunda, tehnička služba. Hvala vam. Hvala vam na pomoći. Zaključujem glasanje i konstatujem da u 13 prisutno zaglasalo svih 13, te smo usvojili zapisnik druge sednice odbora. Otvaram prvu tačku dnevnog reda, informaciju o radu Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine za period avgust-oktobar 2016. godine. Molim državnog sekretara Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine Stanu Božović da odbor informiše o radu Ministarstva. Izvoljena, ja ću ti dati, samo se prijavi. Na crveni mikrofon klikni. E, to je to. Izvolite. Poštovani narodni poslanici, poštovani predsedniče Odbora za zaštitu životne sredine, velika mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim u ime Vlade Republike Srbije, u ime resornog ministarstva za zaštitu poljoprivrede i zaštitu životne sredine i u ime svog tima. Na samom početku dozvolite da vam se zahvalim zato što pružate punu podršku Vladi Republike Srbije u procesu tranzicije i reforme sistema zaštite životne sredine, u cilju dostizanja standarda u ovoj oblasti koja reguliše jedan od najobimnijih i najkompleksnijih pravnih sistema. Transpozicija evropskog zakonodavstva u nacionalno podrazumeva negde oko 700 različitih propisa, a sprovođenje direktiva podrazumeva preko 10 milijardi investicija u sektoru životne sredine. Poštovani narodni poslanici, u periodu koji je pred nama, pred zaštitu životne sredine u Srbiji se stavljaju mnogi zadaci, i naravno izazovi, pre svega i politički, finansijski, tehnički i administrativni. U ovom predmetnom izveštaju, izveštajnom periodu, pored redovnih aktivnosti, definisanih brojnim propisima koji regulišu ovu oblast, napomenula bih ovde samo najvažnije, a naravno za sva ostala vaša pitanja i sve aktivnosti
koje su u izveštaju za treći kvartal 2016. godine. Ovde vam danas stoji na raspolaganju moj tim da odgovori na sva pitanja koja budete postavljali. Što se tiče normativne aktivnosti u ovom datom periodu, usvojena je uredba o dopuni uredbe o graničnim vrednostima zagađujućih materija u površinskim i podzemnim vodama i sedimentu i rokovima za njihovo dostizanje. Zatim u proceduri pribavljanja mišljenja su upućene 4 nacrta zakona kojima se potvrđuju međunarodne konvencije u oblasti zaštite životne sredine. U izveštajnom periodu se radilo na izradi akata u pripremi nacrta 6 zakona, jedne strategije i jednog akcionog plana. Što se tiče međunarodne saradnje, pripremljen je predlog platforme sa predlogom zaključka vlade za učešće delegacije vlade Republike Srbije na 9. sastanku konferencije strana konvencija o prekograničnim efektima industrijskih udesa, zatim učešće predstavnika ministarstva u svojstvu kopredsedavajućeg u radu radne grupe za implementaciju konvencije, popunjen je upitnik o sinergiji Baselske, Roterdamske i Stokholmske konvencije i izdostavljen je sekretarijatu konvencije. Zatim, konvencija o zabrani razvoja, proizvodnje, skladištenja i upotrebe hemijskog oružja i o njihovom uništavanju. Pripremljene su deklaracije o planovima za proizvodnju, preradu, korišćenje i skladištenje hemikalija sa liste 2 za narednu 2017. godinu i ista je dostavljena organizaciji za zabranu hemijskog oružja. Zatim je urađen izveštaj o implementacijenim aktivnostima u Srbiji na osnovu konvencije o očuvanju migratornih vrsta divljih životinja za 45. sastanak stalnog komiteta ove konvencije. Zatim učešće na 17. zasedanju konvencije članica COP17 konvencije o međunarodnom prometu ugroženim vrstama divlje faune i flore koja je održana u Johannesburgu. Zatim su prosleđeni izveštaje sekretarijatu Bernske konvencije, izveštaje o žalbi 2014/3, pretpostavlja namerno ubijanje ptica u Srbiji i izveštaj o novoj žalbi 2016/3 o osnovna sumnja na namere ubijanja ptica u Srbiji u periodu od 2014. do 2016. Zatim su realizovane najvažnije aktivnosti koje se odnose na promociju Parmske deklaracije na nivou upravnih okruga i opština u Srbiji kroz uključivanje lokalnih zajednica u procesu donošenja odluka, uključujući model informisanja šire javnosti o njihovom učešću u sprovođenju međunarodnih ugovora radi pripreme za 6. ministersku konferenciju o životnoj sredini i zdravlju. Zatim je dostavljen ugovor i upitnik sekretarijata Arhutske konvencije o primjeni GMO amandmana u Arhutsku konvenciju i Kartagen protokola. Zatim je pripremljen deo teksta iz oblasti životne sredine za platformu za učešće delegacije Republike Srbije na 15. međuvladinom komitetu za trgovinu, ekonomsku i naučno-tehničku saradnju sa Ruskom federacijom. Zatim je pripremljeno mišljenje na stručno-političku platformu i predlog. Samo se izvinjavam malo. Dajte mi jednu papirnu maramicu, prehlađena sam, izvinite. Izvinjam se. Zatim je pripremljeno mišljenje na stručno-političku platformu iz predloga zaključka vlade u vezi učešća predstavnika Republičkog hidrometeorološkog zavoda na 13. zasedanju grupe za osmatranje zemalja. Zatim se redovno ažurira i održava internet prezentacija pregovoračke grupe 27 životna sredina, gde sve zainteresovane strane i javnost mogu da se informišu o aktivnostima vlade i Evropske komisije. Zatim su se odvijale aktivnosti na sprovođenju projekata PLAC, Savetodavni centar za politička i pravna pitanja, čiji je zadatak da unapredi harmonizaciju nacionalnog zakonodavstva sa pravom Evropske unije i pruži podršku za pripremu zakona. Zatim je zaključen ugovor o sprovođenju projekta NWP3, priprema za pregovore u vezi sa pristupanjem Srbije Evropskoj uniji između Švedske agencije za zaštitu životne sredine i Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine i održan je uvodni sastanak projekta. U okviru UNDP-a i GEF projekta preliminarna procena stanja za implementaciju Minamata konvencije o živi u Republici Srbiji formirana je projektna kancelarija UNDP-a i sproveden konkurs za izbor međunarodnog eksperta i nacionalnog tima eksperata koji će biti angažovan
na realizaciji ovog projekta. Što se tiče realizacije projekata, konkursa i ugovora, u cilju sprovođenja postupka za dodelu sredstava za projekte organizacija civilnog društva u 2016. godini, gde je vlada odvojila, odnosno ministarstvo, 20 miliona dinara, završena je konkursna procedura. U izveštajnom periodu doneta je odluka o izboru projekata i dodeli finansijskih sredstava za podršku projektima zaštite životne sredine koje realizuju udruženja i druge organizacije civilnog društva u 2016. godini i potpisani su ugovori sa 50 organizacija o sufinansiranju projekata. Ukupno je odobreno i isplaćeno 19.909.420 dinara. U ovom periodu obeležen je i Međunarodni dan zaštite ozonskog omotača 16. septembra. Zatim je u toku realizacija projekta sanacije, zatvaranja i rekultivacije deponije jalovine Lišljake iz topionice u Zajači i trenutno je na realizaciji ovog ugovora urađeno 75% predviđenih radova. Govorimo o datom periodu. Ostali poslovi koji nisu pobrojani u izveštajnom periodu, ministarstvo je u svojstvu pokrovitelja učestvovalo u realizaciji Međunarodnog sajma zaštite životne sredine i prirodnih resursa EcoFair 2016. koji se održao na Beogradskom sajmu u periodu od 12. do 14. oktobra 2016. U sklopu zajedničkih aktivnosti ministarstvo je organizovalo i učestvovalo u više stručnih konferencija u okviru pratećeg stručnog programa sajma. U odseku za klimatske promene obavljene su aktivnosti vezane za pripremu i učešće delegacije Republike Srbije na 22. konferenciji o klimatskim promenama Marakeš-Maroko. Što se tiče rada inspekcijskih organa, u izveštajnom periodu Republička inspekcija za zaštitu životne sredine, sektor inspekcije za zaštitu životne sredine, izvršila je 1686 inspekcijskih pregleda, redovnih i vanrednih, i izdala je 209 rešenja. U navedenom periodu doneto je 47 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i 13 prijava za privredni prestup. Takođe je doneto i 52 rešenja o zabranama. Agencija za zaštitu životne sredine, naravno u saradnji sa Evropskom agencijom za zaštitu životne sredine, je imala stalne aktivnosti kada je u pitanju saradnja. U ovom periodu je nastavljeno prikupljanje i obrada podataka za potrebe dostavljanja glavnih tokova podataka ka Evropskoj agenciji za zaštitu životne sredine i izvršeno učešće u radnim sastancima Evropske agencije za zaštitu životne sredine kako nacionalnih fokalnih tačaka, tako i u oblastima biodiverziteta, kvaliteta vazduha, kvaliteta voda i efikasno korišćenje resursa i kvaliteta zemljišta. U okviru bilateralne vodoprivredne saradnje sa Rumunijom i Mađarskom izvršeno je zajedničko uzorkovanje za potrebe monitoringa kvaliteta voda na graničnim vodotocima i urađena je fizičko-hemijsko ispitivanje uzoraka. Ovo je u najkraćim crtama izveštaj po sektorima, ali u svakom slučaju za sva vaša dodatna pitanja ceo tim ministarstva ovde stoji na raspolaganju. Zahvaljujem se na pažnji. Zahvaljujem na podnetom izveštaju i otvaram diskusiju. Izvolite, da li neko članova odbora želi reći? Sonja Pavlović, izvolite. Pa ja sam vam dao... Hoćete još jednom da se prijavite, molim vas? Sad? Može neki drugi ovaj... Da. Izvolite na ovaj sad. Pozdravljam sve prisutne kolege iz Skupštine, kao i goste iz ministarstva. Pogledala sam ovaj izveštaj, ali nevezano od tog izveštaja, ja se evo već dugo godina pitam zašto Ministarstvo poljoprivrede ima taj maćehinski odnos prema zaštiti životne sredine i šumarstvu.
To sam isto, pa maćehinski je zato što se forsiraju druge oblasti. Ne vidim da osim izveštaja u kojima su podneti, mislim, jedno je pisanje zakona, pravilnika, potpisivanje konvencija, potpisivanje protokola, a drugo je aktivno sprovođenje svega toga u praksi. Ja konkretno, s obzirom da se već 30 godina bavim tretmanom pitkih i otpadnih voda, mogu da kažem da je u vodoprivredi to zaista nedovoljno za potrebe Srbije. Međutim, to sam postavila i ministru Nedimoviću pitanje, nisam dobila odgovor, jer smatram da su prirodni resursi Srbije dragoceni, da se ja nekim slučajem pitam, Ministarstvo zaštite životne sredine bi bilo izdvojeno i obuhvatalo bi sve prirodne resurse i mislim da je to jedini način da se prirodnim resursima gazduje na pravi način. Budžet koji je donet za ovu godinu, mislim, kada analiziramo i njega, mi vidimo da je opet zaštita životne sredine i aspekti koji bi trebali da budu obuhvaćeni iz oblasti zaštite životne sredine nekako skrajnut u odnosu na druge sektore. Eto, ja postavljam, znači, to pitanje, da li vi smatrate da je, to možete i vi da mi odgovorite ili bilo ko od kolege iz ministarstva, da li vi smatrate da je životna sredina skrajnuta u odnosu na druge sektore vašeg ministarstva? I ne samo životna sredina, znači i ova vodoprivreda i šumarstvo, nekako se forsira poljoprivreda, što ne zanemarujem, smatram da treba i ona da se forsira, ali recimo sve ovo drugo što se odnosi na prirodne resurse druge je zanemereno i od Vlade Republike Srbije, znači računam kroz budžet, a i od ministarstva samog direktno. Eto, hvala puno. Zahvaljujem. Dobro, ja očekujem da mi o ovom izveštaju govorimo, što na dnevnom redu. Pa izveštaj u stvari je izveštaj potpisivanja protokola, donošenja zakona, mene interesuje implementacija toga u praksi. Znači, kad se otvore poglavlja 27, ja mislim da će to biti najveća smetnja našem pristupanju evropskim integracijama. Zato smatram da kao odbor, i evo imamo tu i ministarstvo, ako treba nešto u tom smislu da neku inicijativu pokrenemo ili nešto, zašto da ne? Da, nije sporno što... Mislim, ne želim da širim diskusiju van teme, mi smo u temi, ali izveštaj pokriva zapravo to. Hvala. Hvala vam. Odgovor, državni sekretar Stana Božović, izvolite. Hvala. Evo, u svakom slučaju, poštujući instituciju Skupštine i rad uvaženih narodnih poslanika, ja vas podržavam u vašim inicijativama, kako je rekao i predsednik odbora, i niko vam ne smeta da upravo i sa ove sednice odbora i kao odbor date inicijativu za koju smatrate da je opravdana i naravno ta inicijativa će dalje ići na razmatranje. Ono što mogu da kažem jeste da razgovarajući sa kompetentnim ljudima, važna je suština. A suština je da mi nismo u nikakvom položaju diskriminacije ili da nismo skrajnuti. Govorimo o životnoj sredini, onom delu za koji sam ja zadužena. I smatram da je u proteklih dve godine ovaj tim koji je danas ovde sa vama dao svoj maksimalan doprinos vezano za podizanje životne sredine, jer ona je bila 20 godina sigurno u zapećku. Ono što je važno jeste da je naša osnovna funkcija, da su naša osnovna funkcija zakoni. I u tom delu radimo i dostižemo i postižemo plan rada vlade. Ono što je u proteklom periodu bilo važno jeste pitanje skrininga i bilateralnog i eksploatornog i postojenih dokumenta. Rezultat toga jeste i rezultat toga su i pozitivni izveštaji koji dolaze iz Brisela i najnoviji rezultat toga jeste ono što smo dobili da radimo pregovaračku poziciju, odnosno da ćemo dobiti 27. bez uslova da radimo. Ono što je važno jeste da ministarstvo ima kapacitete
ima stručni tim, ima ljude koji su vrlo posvećeni ovome. Naravno, kao u svakom delu i ovde imamo svoje nedostatke, a to su i administrativni kapaciteti, to je i novac, da se ne lažemo, jer znamo koje su obaveze kada je u pitanju ova oblast, ali u svakom slučaju da mi postižemo ciljeve, postižemo te rezultate, da smo u rokovima i ono što predstoji da će ministarstvo i ovaj tim dati maksimalnu podršku svima nama i svim sektorima i segmentima društva da implementacija ide u rokovima kako smo je uradili u poslednjih dokumentu gde smo stavili sve rokove implementacije i transpozicije, tako i u rokovima koji slede. Zato što je to period koji nas čeka i taj period iznosi 25 godina do 2041. godine. I tu se moraju uključiti svi sektori društva, i privreda, i lokalne samouprave, da mogu da sprovedu te projekte, odnosno da vrše implementaciju svih naših obaveza za koje smo se obavezali. I u tom smislu ne sumnjam, ja se vama zahvaljujem što nam dajete podršku i što imate dobre inicijative, ali u ovom trenutku mi radimo na najbolji mogući način, imamo apsolutnu podršku Vlade Republike Srbije i resornog ministra. Slažem se, čitala sam sve dokumente i vlade, čitala sam dokumente koji su išli prema skupštinima, prema Briselu, jeste poljoprivreda, tu je naša ministarka bivša, vaša poslanica, jeste poljoprivreda, strateška grana Srbije, jeste u prioritetu Republike Srbije, ali životna sredina je u svim segmentima i poljoprivrede i u svim ostalim sektorima društva, tako da ovaj tim je odgovoran za planove koje ćemo sprovoditi i ja u to ne sumnjam. Zahvaljujem. U svakom slučaju saradnja između ovog odbora i ministarstva je bila na najvišem mogućem nivou. Bilo je to i inicijativa i otvorenih diskusija i različitih mišljenja, ali se uvek to vršilo u funkciji što boljeg i što boljeg interesa kad je u pitanju zaštite životne sredine. Tako i u buduće, sve što god neki poslanik ili bilo ko želi da preko ovog odbora utiče, savetuje, pokreće inicijative, daje određene predloge, vrata su potpuno otvorena i tu nikad neće biti nikakvih problema. Zahvaljujem. Dajem reč Grubor Borki. Izvolite. Zahvaljujem, predsedniče, i pozdravljam sve prisutne i želim da kažem da ovaj zakon o zaštiti životne sredine nije samo mrtvo slovo na papiru, a to je očiti dokaz iz sredine iz koje ja dolazim, a to je Loznica. Mogu da se zahvalim Ministarstvu poljoprivrede i zaštite životne sredine i gospođi Stani Božović, gospodinu Erdeljaninu, gospodi komplet iz ministarstva, za sve ono što su učinili za sanaciju opasne industrijske deponije u Zajači, to je samo 12 km od Loznice, koja je nastala još u vreme poslovanja rudnika Antimona nekadašnjeg, a posle toga kada je vlasnik postao Farmakom, to zagađenje je došlo do kulminacije. Naime, nisu samo bili zagađeni voda i vazduh, nego i zemljište. Opasna deponija bukvalno je napravljena pored samog puta u uvali jednoj gde niti je bilo ikakve zaštite, niti obeležja, niti poštovanja ikakvih protokola o standardima ekološkim. To je za sada, ja mislim, najveća investicija u mom kraju, vredna oko 2 miliona eura, što nikada do sada nije bilo, a radi se maksimalno, ljudi na terenu sarađuju sa lokalnom samoupravom, ljudi iz ministarstva reaguju na primedbe nadzornog odbora i skoro je bio neki problem vezano za nasipanje zemlje na tu deponiju, reagovali su i državna sekretarka i gospodin Erdeljan, bili su na sastanku u lokalnoj samoupravi, gde je postignut dogovor kako da se radovi nastave na najbolji mogući način, a za dobro svih i za realizaciju projekta u koje je vlada uložila, kažem, skoro 2 miliona eura. Ja moram da kažem da će ta deponija sigurno biti završena na najbolji mogući način,
ali ću moliti ovom prilikom za nastavak sanacije, ne sanacije, nego odnošenja i neutralizacije cijanidnih soli koje se nalaze u centru, bukvalno u centru grada, 75 tona, u prostorijama bivše fabrike FAKA, koja su trenutno upakovana u folije plastične i u metalnu burad. 2009. godine je to rađeno pakovanje, ali je rok ambalaže istekao, tako da pojedina burad cure i što preti dodatnu opasnost predstavlja za grad i celu okolinu. Eto, ja se zahvaljujem svima i molim za dalju saradnju u smislu cijanidnih soli, osim viskoze koja još uvek postoji u nerešena do kraja. Zahvaljujem. Hvala, gospođa Grubor je veliki borac za Loznicu, njenu i te cijanidne soli stalno se bori za to da rešimo taj problem. Nadam se da ćemo rešiti. Željko Antelić želi nešto oko toga. Izvoli, Željko. Pa evo, inspekcija je svesna tog problema i godinama kontroliše to skladište i ono je bilo na korak da ti cijanidu odu odatle. Ušli smo u neko vrzino kolo privatizacije i toga da taj sad otpad je vlasništvo privatne kompanije. Sa druge strane, apsolutno je neophodno da to što pre ode, jer zaista ambalaža više popušta. Inspekcija je napisala predlog, uputili smo dalje u proceduru, pa vidjet ćemo da se nađe pravni osnov da država reaguje u ovom slučaju, pošto postoje neki novac koji je opredeljen u budžetu za takozvani istorijski otpad. Mi se nadamo da će pravni osnov nekako biti nađen. Tehnički cijanidi su za izvoz. Znači, nažalost, naš sistem što se tiče tužilaštva, sudova je takav da ne obećava da možemo drugim putem da to rešimo, jer sve moguće prijave su pisane, svi mogući rokovi su prošli i to je klasična priča gde čak i ako dođe do nekakve kazne, ona je simbolična i samo destimuliše onog čiji je taj otpad da on nešto uradi što je smisleno. Znači, mi se nadamo da će nekako da nađemo snage da ovo izvezemo. Može replika, kod nas je to... Izvolite. Nije replika, samo da dodam šta sam... Dobro, ništa, slobodno. Nije postigla, nego pričala sa direktorom, jednim od direktora akcionarskog društva FAKA, gospodinom Dejanom Kojićem, koji je u blizini Loznice živi. On kaže, mi nemamo pare da rešimo taj problem, to je nekih 75.000 eura po nekoj proceni. Kaže, mogli bi mi da učestvujemo. Pa koliko? Pa kaže, eto, otprilike trećina, pa i to je neki pomak, pa eto, vas molim da nastavimo pregovore i sa njim, što da ne bi oni, oni su placeve koji su kupili za jeftine pare, prodavali za velike sume od te iste fabrike, samo su se vajdili, a nek malo i ulože u sve to što su uzeli. Hvala, Borka. U stvari, oni bi trebali to sve da urade po zakonu. Prodali su placeve, a sad licitiraju sa nama da li će dati trećinu, da li će dati polovinu i traže od države sve da urade. Ali to je sad, opet se vraćamo na to zakonodavstvo, ali dobro. Nadam se da ćemo naći neki način kako da se to reši, da se pomogne Loznici. Jovanović Dragan, izvolite. Zahvaljujem, gospodine predsedniče. Ja bih na samom početku da svim koleginicama i kolegama poželim ove srećne božićne novogodišnje praznike i da svima nama poželim dobar rad u ovoj 2017. godini. Da pohvalim izveštaj koji su kolege iz ministarstva podnele, on je u skladu sa mogućnostima takav kakav je, ja mislim da je dobar i ono što se takođe nadam dobri saradnji. Ono što me hrabri jeste i što sam htio posebno da apostrofiram kao nekakav cilj, pošto smo na početku nove godine, od vaših saradnika sam čuo da se u ovoj godini, već u narednim mesecima, priprema izmene zakona o upravljanju otpadom. Ovde su kolege koji su bili poslanici u prethodnom sazivu, kada je donošen taj zakon, a već druga tačka je zahtev da dostavlja mišljenja o upravo primjeni odredba zakona o upravljanju otpadom. Ja sam bio neko ko je podnosio veliki broj amandmana i neko ko je smatrao da je taj zakon 2015. godine mogao da bude bolji. I ono što bih vas ja sada zamolio jeste da kada radite
pripreme izmene zakona, samo jednu stvar uzmete odmah u razmatranju, a to je da se opštine i gradovi u Srbiji nateraju da reše pitanje prikupljanja otpada. Ja sam tada bio dosta za, ako mogu tako da kažem, za radikalne metode da jedna opština ili grad ako nije u stanju da reši pitanje sakupljanja otpada na svojoj teritoriji, da onda mora da država uđe u taj posao, a da onda opština mora u državni budžet da uplaćuje određena sredstva. I za sad dešava u Srbiji jedna neverovatna situacija da opštine koje su to uradile trpe od susednih opština koji preko pre svega vodotokova nam dolazi njihovo smeće, a onda naši građani plaćaju odnošenje smeća sa naše teritorije i mi možemo da plaćamo, a komšije ne plaćaju i da kažem, sede nam nad glavom i zagađuju. Ja sam se i tada 2015. godine zdušno zalagao da se ovo pitanje reši, nažalost, tada nije bilo dovoljno snage. Sad vas molim na vreme, ovako čisto da ovo pitanje ponovo delegiram, da bi imalo se vremena da se nađe prava mera na koji način može da se, a to može u Srbiji da se reši, ako su, evo, ja vodim opštinu koja to rešila još pre 2, 3, 4 godine, mogu i svi drugi. Jeste problem u startu kada vi na seoskom području nekome naplaćuje to odvoženje smeća, ali samo je to način da se to reši, ne može na drugačiji način. Zbog toga vas molim, koleginica se sad pomenula, naravno, problem Loznice, i tu mi imamo sada nekoliko, naravno, i crnih tačaka na nivou Srbije, i to je uvek akutno za rešavanje, ali ako hoćemo na jedan strateški način da rešimo, to bih vas zamolio da uzmete ozbiljno razmatranje, da se gradovi opštine pokrenu i da se nateraju, da se ovo pitanje reše. Ko nije sposoban, nikakvih problema nema, onda jedan vid tutorstva neka bude od strane ministarstva, ali to onda mora da se plati. Evo, zahvaljujem. Zahvaljujem, Dragane. Evo, ja ću samo kratko, Vesiću samo, pa ću ti dati reč. Češ ti? Sam sam teo da kažem da smo mi obavili određena javna slušanja da pripremimo kompletnu dokumentaciju, ali da kažem dokumentaciju, nego da definišemo sve probleme i moguće rešenja za naredni period koje bi sve to mogli da stavimo u neku zakonsku formu. Tako da smo mi taj deo priče završili i sad pripremamo to. Sa UNDP-om smo se dogovorili da finansira čak određene komisije koje će zajedno, znači ministarstvo, dati svoje ljude sa strane određene eksperte, da pripremimo potpuno nove zakone u toj oblasti i u drugim oblastima kako bi ispravili te sve stvari što je iskustvo i što je život naložio u nekom trajanju primene prethodnih zakona. Tako da, evo, to sam samo hteo da kažem. Sad smo, ovaj mesec smo malo stali, mi smo do kraja decembra bukvalno to radili, sad smo malo stali dvojih praznika i ovo zakuva smo malo leda. Ali ćemo mi, verovatno, u februaru nastaviti da zajedno sa ministarstvom pravimo tu pripremu kako ćemo krenuti to. Zahvaljujem. Izvoli, Vesiću. Pa najviše, uvaženi narodni poslanici, poštovani predsedniče, pa šta sad mislim, ja sam mislio da kažem ovo što je gospodin Blažić rekao, što jeste, mi radimo zajedno sa odborom. Na ovim javnim slušanjima je široki auditorijum, što nevladinog sektora, što privrednih subjekata, problemi u implementaciji su prepoznati, problemi u zakonodavstvu su prepoznati. Činjenice da su nam zakoni preglomazni, činjenice da u nekim slučajima nisu konkretni, baš činjenica je da mi često puta i amandmanima, bilo kakvim, napravimo malčice zbrku, zato što kad imamo amandman na jedan član i promenimo taj član, a ne promenimo u značenjima izraza ili ne promenimo u drugom članu nešto što je vezano za taj član, mi dolazimo u situaciju da imamo te gapove, da imamo te neke hodove gde ne možemo da implementacija trpi. Tako da, apsolutno ste, bit ćemo zajedno na ovom zadatku, mi moramo da napravimo zakone koji se mogu implementirati, zakone s kojima nećemo da komplikujemo nikom život, nego da otvorimo svi mogućima u Srbiji mogućnosti za investicije, da otvorimo mogućnost da vidimo šta da radimo i sa tim lokalnim samoupravama stvarno i kako, na koji način može uopšte, jer mi sad imamo situaciju da koliko, Željko, 50.000 dinara je kazna za, do 50.000 dinara je kazna za odgovorno lice u organu lokalne samouprave ukoliko ne sprovodi propis oblasti zaštite životne sredine. Pa niko nije neki kažnjen, hoću da kažem, to vam je kazna kao za pušenje. 5.000 dinara neko puši, njegovo pretpostavljanje plati 50.000 dinara. Znači, mi imamo sad situaciju da jednostavno nisu adekvatne kazne i te kazne uopšte na taj način ne ograničavaju nekoga ili ne sprečavaju da nečinjenjem
čini štetu životnoj sredini ili činjenjem čini štetu životnoj sredini. I tu smo svi zajedno na zadatku, pa, evo, ja sam upravo to da kažem da smo imali ta javna slušanja i da zakoni, još uvek nije formirana radna grupa, još uvek radimo i privodimo kraju izradu podzakonskih akata koje moramo do 1. marta da usvojimo, a koje smo se obavezali onim izmenama i dopunama zakona 1. marta prošle godine. Nakon toga moramo da sednemo i pozvani ste i vi, apsolutno možemo samo da nastavimo isto i da se uključujemo u radne grupe već ili već da rešavamo pojedinačne probleme. Vezano za lokalne samouprave, morat ćemo da vidimo šta da radimo, jer zakon o lokalnim samoupravama i zakon o komunalnim delatnostima je dao široka prava i osnovna prava, izvorna prava lokalnim samoupravama, gde mi možemo teško da priđemo tome i tu moramo da uključimo Ministarstvo državne uprave, lokalnu samoupravu i Ministarstvo građevina, gde se nalazi komunalna inspekcija republička, da zajedno sa njima iznađemo način da lokalne samouprave poštuju propis oblasti zaštite života. Naša kaznena politika. Pa dobro, i naša zajednička kaznena politika. Državna. Hvala. Zahvaljujem, Vesiću. Pa, evo, ovde su ljudi koji su dugo u ministarstvu. U jednom periodu mi smo, mislim, imali sistem pre dosta godina, sistem u zaštiti životne sredine, i onda smo, ajde kažemo, iz najbolje želje, kroz izmjene i dopune zakona zaštite životne sredine, pokušavali taj sistem da popravimo. Nažalost, mi smo ga uništili. I sad imamo uništen sistem, više haotičnu situaciju, sa silnim izmjenama i dopunama zakona, upravo ovo što je i već govorio, napravili smo monstruma od zakona, bukvalno tako mogu da kažem, i moramo sad to složiti i srediti kako bi to moglo da profunkcioniše, jer on je sad potpuno pod blokadu. E sad ja ovde imam prijavljen, ja se izvinjavam, gost 3, 5, ja sad ovde nemam ime. Ja nemam mašinu svojom krivicom, pošto sam kasnije. Dobro. Eto, Gordana, ti si prijavila. Nisam, pošto nema mašinu. A vi ste se prijavili, aha. Ne, izvolite. Samo ga se prijavila. Slobno dajte reći. Da, daću ja reći, nije sporo ništa. Slobno znam kome dajem reći. Izvoli, Gordana. Hvala. Jedno pitanje i jedna preporuka. Pitanje se tiče ovde izrečenog da je izveštaj iz Brisela od 27 takav da nema uslova. Možda ja to ne znam, prvi put čujem, onda bih volela da mi se to objasni. Šta znači to, nema uslova? Kad je stigao izveštaj? Da li to znači da nema merila? Ili ste vi prošli, da li prošao vladu, pošto mi nemamo te informacije, a bilo mi je dragoceno da čujem detalje o tome šta je prošlo. A preporuka se tiče sledećeg perioda za izveštaj i vetrozaštitnih pojaseva. Ako možete samo preporuku, nisam čula. Preporuka se tiče sledećeg perioda izveštajnog, jer ovo što ste rekli, to se mora da se radi, pa se mora da se radi. Ja ne bih da se čitala to pitanje stila. To nije za Amerika nikakva, ali za sledeći period vetrozaštitni pojasevi. Zakoni koje smo doneli, šume, zaštite prirode i ovaj postojeći su izbrisali. Izbrisali su kvadratne metre za vetrozaštitne pojaseve u Srbiji. Nema ko, to je bilo prvo, a sad nema nigde. I to je jedan ozbiljan problem oko kojih nas par ludaka dosta se ozbiljno bavi već godinama. Dva načina su za preporuku koju vam dajem da vi birate šta hoćete. Jedna grupa poslanika menja zakon o saobraćaju. Zato da bi odredili da se tu napravi prostor za vetrozaštitne pojaseve. Jedna druga grupa poslanika je spremna da radi samostalan zakon o vetrozaštitnim pojasevima. I moja je preporuka da u naredna tri meseca, ne mora ni ovaj prvi kvartal, znam ja nas šta će biti do 31. marta, šio mi ga đura, evo do juna. Znači, da izveštaj koji bude gotov 30. juna, da ovaj odbor i Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine ima dogovor o tome. U kom roku će biti vetrozaštitni pojasevi, na kojoj teritoriji, ko će biti odgovoran, koliko to košta i ko će to da plati. To je moja preporuka. Zašto dajem tu preporuku? Zato što ako ne bude ništa od 30. juna, ja ću dati opet. Nije mi teško. Ali će vetrozaštitni pojaseve u Srbiji biti, dok ja ne umrem, a to je jedan priličan broj godina ispred nas. Preporuka pod B, upravo zbog ovog što smo čuli
o podzakonskim aktima. Ja sam uradila screening ministarstava naše vlade. I ima samo dva koja su prošla sa toliko odličnim ocenama da ću ja da ih maltretiram. Jedno ste, jedno je vaše. A drugo je ministarstvo financije. I nema više ni jedno za ovaj zahtev. Podzakonske akte da unosite sa predlozima zakona u raspravu. Opaska koja stoji u rezoluciji o zakonodavnoj aktivnosti i opaska za koju ja znam da nema kapaciteta niko, sem ova dva ministarstva. Upravo sada smo podelili da gledajući kad ste uradili podzakonske akte, oni koji imaju 6 meseci na raspravu, rade se kad? U 6. mesecu. Oni koji imaju godinu dana, rade se kad? U 11. mesecu. Napor koji ćemo zajedno učiniti, nadam se, da podzakonski akt donosite zajedno s predlogom zakona u Skupštinu. Je revolucija koja menja svest ljudi koji rade u oba sektora. I blizu sam da se recimo sa carinima dogovorimo o tome za upravu carina i za ovo, jer su oni odmakli kad je u pitanju pregovori, a u vas eto polažem nadu. Znači, imaćete izmene i dopune zakona za koje još nisu napravljene podzakonska akta, imaćete i novih zakona i ova preporuka pod B vam je sa molbom da nikome ne bude argument da ne znate da napišemo za podzakonski akt zato što ne znamo kako će izgledati zakon. Zato što onda nemojte donositi nezakone kad ne znate kako će izgledati zakon. Naravno da ne znate kako će izgledati zakon. Nijedan zakon u Skupštinu nije ušao i izašao u istom obliku. Znači, podzakonski akt, da sve službe obavežete da ga rade zajedno sa predlogom zakona, a onda, kako god amandmanima i voljom većine u Skupštini bude promenjen zakon, tako vi menjajte podzakonski akt, u to se poslanici ne mešaju. Dakle, šta znači nema uslova, da li je prošao izveštaj, da li možemo do juna da napravimo dogovor o bilo čemu. Posebno zakon o vetrozaštitnim pojasima, i to molim da bude dogovor da potpisuju svi poslanici. Ako nećete moje ime, ne mora, meni to ne treba. Ali da bude tako da bude kroz zelenu poslaničku grupu ili bilo gde, i da ako možemo da dobijemo podzakonske akte zajedno sa zakonskim. Izvinite, želim na kašljenju, izvinite što si sereo usta. Zahvaljujem, Gordani. Samo čekamo da se prijavi gospođa Stana Božović. Možemo Stanu? Samo klikni na onaj mikrofon. Sve je zatvoreno, sve je pripremljeno. Iskočio sistem. Možemo. Da, vidim. Može? Evo ga, ovaj. Dobro. Pa evo ja ću kratko, naravno, ako bude nekog te od pomoćnika može da dopuni, pošto su bilo je pitanje i preporuka, ja ću krenuti prvo od preporuke. Pre svega zahvaljujem se na vašim preporukama, vrlo ćemo ih uvažiti, a posebno me raduje upravo što smo ovo prošli, vaš screening, mi kao ministarstvo, s obzirom da ste vrlo posvećeni životnoj sredini, da jako puno radite na tome. I u prvom delu kada smo govorili, zato nam je jako važno i zato je sa predsednikom odbora za životnu sredinu i sa poslanicima smo se dogovorili u ranijem nekom periodu da zajedno radimo i na zakonima i na onim stvarima koje nisu mogle da funkcionišu, i zato smo krenuli sa ovom inicijativom javnih slušanja i uključivanja odbora kao partnera da zajedno iznesemo sve ove zadatke koji su pred nama. I nadam se da ćemo i ove preporuke uvažiti, i nadam se da ćemo dobro odraditi posao koji smo već krenuli početkom zasedanja ove Skupštine. Što se tiče pitanja
Možda isto smo mislili, ali se možda nismo razumeli. Evo reći ću, Vlada Republike Srbije je usvojila poslednji dokument, mislim da je to bio 5. jun 2015. godine. Od tada smo zajedno radili sa Evropskom komisijom na usaglašavanju i na dopuni nekih pitanja ili planova koji nisu bili možda jasni ili koji su trebali da se dopune. Posle toga mi smo dobili pozitivnu ocenu i da nećemo imati merila i da radimo na izradi pregovaračke pozicije. Ono što je važno, mi smo odmah posle toga, i mislim da je to već izašlo i na našem sajtu za pregovaračku grupu, posle toga mi smo imali vrlo konstruktivne sastanke, radimo u tom pravcu i sa šefom pregovaračke grupe i sa članicama pregovaračke grupe i u odnosu na naše kapacitete, ono što smo se dogovorili, mislim da možemo biti spremni da negde u junu 2017. godine budemo imali gotovu pregovaračku poziciju. Znači, to je vezano za pitanje. Zahvaljujem. Reč dajem gospodinu Čabrati Goranu. Hvala, predsedavajući. Pozdravljam sve kolege, poslanike, članove odbora i goste iz ministarstva. Zahvalio bi se na, ja mislim, solidnom, korektnom i izveštaju. Ono što samo ću prokomentarisati, mislim da je koleginica Ivana spominjala pocenjeno ministarstvo, u stvari životnu sredinu u okviru ministarstva. Mislim da je to prosto na svima nama da se borimo da u ovom društvu ta tema bude dominantnija, pa će, ja se nadam, vrlo skoro i da ćemo imati posebno ministarstvo životne sredine. Imali smo tu i prethodno, nekada je bilo izdvojeno, nekada ne, ali u suštini nikada ono u ovom društvu nije bilo, tema životne sredine nije bila toliko značajna. Ja mislim da smo svesni svi da to polako postaje sve značajnija tema. Neću se osvrtati na pojedine detalje ili neke probleme, mislim da ih Srbija ima puno i da to nije vaša krivica, da je to prosto opet taj odnos svih nas prema tim problemima. Neke od vas poznajem dugo godina, nešto smo zajedno i sarađivali na problemima otpada i znam koliko ste posvećeni tome. Ono što ću postaviti kao pitanje jeste, hteo sam i ovo upravo što je koleginica Čomić rekla, ali sam razumeo državnu sekretarku sada da je u junu se očekuje otvaranje poglavlja 27. Jel sam dobro razumeo? A šta znači u postupku kada će zvanično biti otvoreno to poglavlje? Da li postoji neka procena? Mi ga očekujemo u toku godine, ali... Mi ga očekujemo u toku godine, ali ono što je do ovog ministarstva, do pregovaračke grupe, do tima koji radi na izradi pregovaračke pozicije, mi ćemo, znači, sve ono što se bude tražilo od nas imati, naše su procene u junu gotovo, što znači da je postoje političko pitanje u odnosu na sve pregovaračke grupe kada ćemo se naći na dnevnom redu. Možete se morati ponovo, se možete prijaviti. Izvoli, Gorane. Hvala. Dobro, ja mislim, je to dobra vest, jel, u 2017. da ćete vi pripremiti, tako se razumeo, jel, a da je onda stvar politike, ja se nadam, da će biti otvoreno u 2017. Sljedeća stvar koju sam hteo da vas pitam je, imamo zeleni fond koji je posle, ja mislim, dve godine, jel, ponovo uspostavljen. Ono što je moje pitanje je, vidjeli smo da je budžetom predviđeno nešto malo više od 2 milijarde dinara i tih 2 milijarde prema procenama reciklažne industrije malo da pokrije sadašnju nivo reciklaže, što znači da u stvari zeleni fond će biti taj verovatno koji će pokrivati deo reciklažne industrije, a da neće biti razvojnih projekata usmerenih ka upravo rešavanju problema otpada,
nesakupljenog novih deponija, novih reciklažnih centara. Neke procene su opet stručnih ljudi tu da se tu ubira više od te 2 milijarde, trenutno kažu 5-6, a govore, vidim, smete se, da, a 14-15 milijardi dinara je procena da je moguće u ovom momentu prikupiti, a mi smo sveli to, znači, na dve. Pretpostavljam da taj zeleni fond će biti direktno pod vašom ingerencijom, ali tako? I moje pitanje je da li planirate i kako planirate da ta sredstva povećamo i da taj zeleni fond bude stvarno zeleni fond koji će da podstiče zelene tehnologije u Srbiji, a ne samo da isplaćuje reciklažnu industriju. Hvala. Zahvaljujem, Gorane. Hoćeš stano? Daj na onaj drugi, taj. Da, da. Tako je. Evo može. Izvoli, gospođo Božović. Evo pokušat ću više ovih vaših pitanja da odgovorim. Tačno je da je da se stvorio pravni osnov da je 1.1.2017. godine nastupio na snagu zeleni budžetski fond. Tačno je da je ovaj bivši fond ugašen 2012. godine i ugašen je zato što je dosta stvari rađeno kako nije trebalo da se radi, dosta novca je išlo ne za životnu sredinu, ali o tome se sad bave neki drugi organi. Na nama je da na najbolji mogući način upotrebimo sredstva kada je u pitanju oblast životne sredine. Što se tiče reciklažne industrije, mi smo u obavezi i to su sredstva koja smo opredelili, znači, za subvencije, odnosno naknade za reciklažnu industriju Srbije, u skladu sa našim zakonima. Rekli ste pitanje razvojnih projekata. Kao što smo govorili ranije i gospodin Jovanović, što je govorio, ostali narodni poslanici, mi smo u proteklom periodu se bavili sa mnogim projektima koji su stajali i 20 godina, a koji su došli na red da se završe. Ako hoćete, to je Loznica i pitanje Zajače. Pre svega, to je bila politika Vlade Republike Srbije i politika ministarstva u funkciji zaštite građana tog područja, iako nismo krivi za to. Isto je to i pitanje uklanjanja istorijskog otpada u Bariču, gde smo očistili lokaciju, gde se ogroman broj ljudi zaposlio i zaštitili lokaciju od nekih nepogoda ili nekih neželjenih efekata. Hoću da kažem da u svim oblastima imamo planove, prioritete i strategije. Za ovo već ste čuli i o čemu govorimo. Što se tiče zelenog fonda, mi smo mnogo stvari uradili koje nisu rađene, a to je pojačali smo naplatu ekotakse u smislu što prvi put od kad postoji ovo ministarstvo imamo sporazum sa poreskom upravom i prvi put se radi prinudna naplata. U tom smislu očekujemo i povećanje prihoda vezano za ekotaksu i mogu da kažem da samo u protekla dva meseca, novembar i decembar, povećanje je bilo 25%. Mi u odnosu na limite koje smo imali u proteklih godina, recimo 2015. ili 2016. negde oko 4 milijarde, 2016. 7 milijardi, naše očekivanja su s obzirom da smo se i tehnički ojačali kada je u pitanju soft, tehnički kapaciteti, da smo povećali broj ljudi koji će raditi na tome, očekujemo znatno povećanje ekotakse. U tom smislu nam tek predstoje pregovori, dogovori, razgovori sa Ministarstvom finansija, s obzirom da smo mi imali dogovor sa Ministarstvom financija, povećanjem ekotakse povećavaće se i limiti koje ćemo upotrebiti za projekte i uopšte za oblast zaštite životne sredine. Tako da u tom smislu očekujem i veliki napredak, a razvojni projekti, mi imamo ogroman broj projekata koji su kandidovani kada je u pitanju i kada su u pitanju i veliki infrastrukturni projekti koji su u planu i veliki infrastrukturni projekti koji se rade. Tako da pred nama je jako težak period, pred nama je mnogo stvari koje treba da uradimo, ali u svakom smislu imamo strateške planove koje ćemo realizovati. Zahvaljujem. Tu imamo, Goran je tu pokrenuo jedno pitanje koje zaslužuje stvarni komentar, a to je da smo mi, a to smo govorili kad smo budžet usvajali, da za reciklažnu industriju otprilike ide sredstava koliko za zeleni fond.
To je ostalo i posljedica je upravo gašenja fonda, a ostala je uredba koja je bila tada doneta i po toj uredbi mi država je bukvalno u obavezi da to ispuni. Nadam se da ćemo naravno periodu mi tu uredbu skloniti, jer ipak nije logično da jedna privatna industrija, tako bih mogao reći, dobija sredstava koliko će čitava država da funkcioniše kad je u pitanju zaštite životne sredine. To je jedan apsurd koji je posljedica opet nekih nesnalaženja u primjeni ili gašenju određenih zakona. Ali dobro, to je to što je tu je. Izvinjavam se, pomoćnik je hteo, pošto je taj sektor... Ne, hoću, daću ja njemu reč. Video sam ja to, nikakav problem nije, nego sam još nešto rekao oko ekotaksi. Nadam se, iskreno se nadam. I drago mi da je povećan prihod od ekotaksi, ali se iskreno nadam da ćete ekotaksi završiti tamo gde treba da završe, a to je u životnoj sredini. Ako mi povećamo prihod od ekotaksi, ostaje nam isto ono koliko nam je u budžetu planirano, a to je neka suma koja... mislim da ne možemo održati ni ono osnovno da održimo sistem, onda mi u tog nemamo ništa. Suštinski nemamo ništa. Država možda ima, ali mi sad ovog momenta posmatramo isključivo samo ono, usko gledamo životnu sredinu što je naša ovde nadležnost. Tako da, evo, to je te dve stvari, ali evo, gospodine Vesić, hoće da malo još pojasni oko reciklažne industrije. Izvoli. Uvaženi poslanici, poštovani predsedniče, pa da pojasnim, mislim, šta drugo da radim, nego da pojasnim. Jednostavno, zakon u budžetskom sistemu ne prepoznaje sopstvena sredstva. Znači, vi imate priliv u budžet, imate prilivnu stranu, imate rashodnu stranu. Ja sam obavio više razgovora u poslednje vreme vezano i za predlog budžeta, i za fond, i za ministarstvo, sa predstavnicima ministarstva finansija u više navrata, i sa jednima, i sa prihodnom stranom, i sa rashodnom stranom, i da vidimo što im možemo da uradimo. Znači, zakon o budžetskom sistemu predviđa programsko budžetiranje, trenutno. U skladu sa zakonom o zaštiti života, izmenama i dopunama zakona o zaštiti života, jedna je osnovan fond, budžetska linija fonda. Ok. Za prvu godinu rada fonda nismo mogli da programiramo više od onoga što je zakonom utvrđeno, a o zakonom kaže. Svi projekti, znači, svi rashodna strana budžeta tog budžetske linije fonda, zelenih fonda, mora da prođe kroz javni konkurs. Javni konkurs, osim interventnih mera, tu gledam ja možda interventna mera, pa sanacioni plan da se reguliše pitanje u Loznici, možda na taj način, pošto sredstva nisu predviđena za ovu namenu, ali možda, znači jedino za interventne mere, mi smo tu predvideli 100 miliona, da se, tu su predviđene 100 miliona, a ovde je predviđeno oko, više to bilo zahtev, je bio veći, ali ministarstvo finansija nam nije odobrilo više sredstava. I mi jedino na poziciji budžetskog fonda, tog zelenog fonda, koji se nalazi unutar budžeta ministarstva kompletnog, znači kada su utvrđivali limit budžeta, onda se gledao kompletno ministarstvo i to su bila neka ograničenja. Mogli smo samo da stavimo za onaj javni konkurs koji teče. Znači, ovo što recikliramo treba da isplatimo ove godine, to je za prethodnu godinu. Znači, javni konkurs je bio prethodne godine u martu-aprilu. Znači, i pokriveni smo s tim i interventne mere smo stavili tu. Sad nama predstoji izrada ovih podzakonskih akata, vezano i za posticaje, i tu članovi odbora učestvuju vaši praktično, tako da to ćemo regulisati na neki način, vidjet ćemo. Političko pitanje je sada već koliko reciklirima treba davati i koliko ih treba više stimulisati i koja je to mera, prava mera stimulacije. I kada to treba prestati, na koji način prestajati i da li prestajati, to je već i stvari i politike, jer idemo u pravcu Evropske unije, idemo da ostvarujemo nacionalne ciljeve, dokle budemo trebali da ostvarujemo nacionalne ciljeve, a ne možemo na drugi način, mi moramo da postičemo to. Onog trenutka kad se bude ostvarili, onda smo završili više sa posticajima. Jednostavno, više nema potrebe šta posticati. Znači, mi idemo s ovu godinu, moramo da otvorimo javne konkurse vezano i za sanacije, rekultivacije, za raznorazne projekte, za inovacije, za edukaciju. U zakonu piše tačno koliko ih ima tamo, 22-23 vrste projekata, znači programi, planovi, aktivnosti, šta ja znam, koji se mogu finansirati iz zelenog fonda. I mi moramo da se spremimo da bismo programirali budžet tog fonda za sledeću godinu da bude pravi.
Znači da imamo sve projekte na jednom mestu i da znamo šta ćemo finansirati u 2018. godini, e tad možemo da dignemo sredstva zelenog fonda na viši nivo, na višu razinu, da imamo sredstva, ali morat ćemo napred da sve bude u skladu sa propisima koje uređuju javne nabavke, javne konkurse i šta ja znam to. Znači pre toga moramo da završimo, to je to ograničenje koje je to. A koristim priliku sada i uvaženom narodnom poslaniku, gospođi Čomički, da je pitam, ne, zato što vezano kad mi propisujemo mere zaštite u proceni uticaja, na primjer kad izgradnje puteva kroz Vojvodinu i šta ja znam, mi insistiramo na tome da mora da postoji vetrozaštitni pojas. Mi insistiramo na tome. Ali to su mere zaštite u proceni. A gde to treba da bude regulisano? Sad smo se ja, u kom zakonu? Saobraćaju? Zabranjuju, znači šume, zaštita prirode vam je izbrisalo veličinu ara, u ara ispod. Mi ćemo se informisati, pa ćemo vas... Zakon o bezbednosti saobraćaja otkačio ono leniju gde bi trebao da bude i vodoodvodni i... Ne, ne, mi se slažemo, operativno, tehničko slažemo s vama. Druga stvar, u Vojvodini je neophodno. I zbog sprečavanja zagađenja vazduha, zbog sprečavanja zagađenja vazduha, smanjenje buke... Erozije. Da, i sve, i erozije, i sve, jeste. Samo što to, mi rećemo i sa kolegama iz šumarstva, iz uprave za šume, sa njima i sa... Ništa, to se samo da razjasnim, pošto nama nije bilo jasno ko to treba da uradi praktično, suštinski. Sad niko ne zna, pa kad niko ne zna ko, niko. Pa ne, vidjet ćemo, pronaći ćemo ko je. Hvala, izvinjam se. Zahvaljujem se, gospodine Vesiću. Ja bih samo malo, ne bih se složio da je kod reciklera i davanje subvencija to političko pitanje. Mislim da to pre svega ekonomska stvar. Mi moramo napraviti sistem da im obezbedimo što više sirovina, da bi oni mogli kroz povećanu proizvodnju da ostvare dobit, a ne da im i to što oni nemaju dovoljnu proizvodnju i što sistem ne postoji, da im se skuplje sekundarne sirovine, ne mogu da posluju. To nema veze s politikom, to je čista ekonomija. Napravimo sistem da oni imaju, da ne recikliramo 5% od ukupnog što imamo, nego da recikliramo bar 20% i oni će svi pozitivno poslovati. A ovako mi njima nešto što oni nisu u stanju da obezbede i da ne postoje pozitivno, mi im privatnim firmama dajemo pare da oni opstaju u životu. Pa to možemo da radimo onda i u svim ostalim granama privrede. Mislim, ne moramo samo tu. Znači, to nema veze s politikom. Ja mislim da je to čisto pravljanje sistema kako da zaživi, da mi obezbedimo što veći procenat sekundarne sirovine koje bi ići u reciklažu. E to nama fali, mi taj sistem nemamo. Mi i dalje imamo sistem da nam Romi sa konjima i motokultivatorima kopaju po kontejnerima i vade sekundarne sirovine i to je ono što mi recikliramo. To nigde u svetu nema. I normalno da nijedna reciklažna industrija u takvim uslovima dobijanja takvog materijala može bilo kako pozitivno da posluje. Ako bi mi imali različan sistem, nama ne bi trebalo da dajemo ni jedan dinar iz budžeta za reciklažu, nego bi oni imali toliko sekundarne da bi mogli da povećaju proizvodnju i da postoji pozitiv. Znači, tu moramo videti, a to smo mi kroz javnu raspravu i razgovarali, kako ćemo taj sistem, da li socijalnog preduzetništva i sve ostalo, razraditi i rešiti taj problem čitave te privredne grane. Ovako smo u poziciji da moramo da dajemo pare. I njima lepo, oni super. Oni dobijaju od budžeta pare, rade onoliko koliko su radili pre 5 godina i nikom ništa. E pa ne može više, mislim, to negde mora biti kraj tome. Gordana Čomić, izvolite. Može? Može, sad ste se zamenili. Sad smo se zamenili. Niko problem, izvolim. Hvala. Uvažene narodne poslanice, narodni poslanici, poštovane predstavnici ministarstva, zahvaljujem na pozivu. Drago mi je što je saradnja u okviru odbora sa civilnim društvom nastavljena i u novom sazivu Skupštine. I hteo bih na početku da skrenem pažnju na jedan propust koji verujem da je tehničke prirode. Mi nismo dobili informaciju o radu ministarstva, tako da možda neka pitanja koja ću ja ovde postaviti jednostavno su rezultat toga što nisam mogao da vidim taj dokument. Tako da, e sad, ako je predviđeno da ne dobijemo, onda to na neki način menja našu poziciju, a tu nema ništa što bi trebalo. Dobila je, Tanja. Pretpostavljam da je u pitanju neki tehnički propust. Problem je što je mail preveliki i ne može da prođe kroz naše servere, jer je dokument... Poslato vam je sad. Server. Dobro. Dobro, tako da možda neko pitanje koje postavim, tamo se već nalazi odgovor, ali možda i nije zgorega da se pomene. Ja bih želeo, gospodine Blažiću, da skrenem pažnju na jednu stvar koju ste sad izgovorili, nadam se vi nećete zameriti, ali
bavljenje sakupljanjem sekundarnih sirovina nije pitanje nacionalnosti, nego pitanje socijalnog statusa. Pa molim da i u Narodnoj skupštini obratimo pažnju na to da kada govorimo ko se time bavi, ne bave se time neki ljudi zato što... Da, ja sam mislim... Apsolutno sam siguran da vam nije bila namera, ali mislim da mi i kroz rad ovog odbora treba da promovišemo tu vrstu nediskriminatornog govora. Nemojte mi zameriti na ovoj sugesti. Tako je. Dakle, ono što bih želeo da skrenem pažnju, a nije gospođa Božović pomenula na početku, jeste možda nešto što ja smatram najvažnijima, što je aktivnost ministarstva u izveštavanom periodu, jeste početak izrade strategije borbe protiv klimatskih promena i da skrenem pažnju na ulogu Skupštine, odnosno očekujem da u izradi ovog strateškog dokumenta Skupština bude veoma aktivna i u nadzoru sprovođenja, ali i učešću u kreiranju jedne politike koja će nam omogućiti tranziciju ka niskougljeničnoj ekonomiji i dekarbonizaciju javnih politika u Srbiji, odnosno ispunjavanje dugoročnih ciljeva Evropske unije kojima svi težimo, dakle, izrada strategije je počela u septembru i to želim da skrenem pažnju na ovaj proces i pozovem Narodnu skupštinu da ga pažljivo prati. Imam nekoliko pitanja za predstavnike ministarstva, pa ću zamoliti da mi odgovore, trudit ću se opet da budem kratak, pošto ima više pitanja. Da li je usvojen akcioni plan za sprovođenje nacionalnog programa zaštite životne sredine? On je izrađen već, mislim da ima više od možda i dve godine, nacionalni program je usvojen 2010. Drugo pitanje je da li je ministarstvo donelo odluku o izradi izveštaja o strateškoj proceni uticaja na životnu sredinu za nacionalni plan za smanjenje emisija, čiji nacrt je izrađen u okviru obaveza prema energetskoj zajednici. Dakle, ono što mi znamo jeste da je nacrt dostavljen sekretarijatu 31. decembra 2015. Dobili smo svojevremeno informaciju od ministarstva da nadležni organ nije odlučivao o izradi strateške procene. Mi smatramo da u skladu sa zakonom o strateškoj proceni uticaja za ovaj plan je potrebno da se ta odluka uradi i podsjećam još na to da je nadležni organ obavezan da u skladu sa zakonom o strateškoj proceni uticaja izvesti i uz odluku o izradi plana dostavi odluku o tome, dostavi ukoliko je odlučio da se strateška procena ne sprovodi. I podsjećam još i na član 4 direktive o proceni uticaja gde se jasno ukazuje na to da procena uticaja, odnosno strateška procena uticaja, treba da se radi u postupku izrade plana. Mi već imamo nacrt, dakle, u smislu kvaliteta strateške procene i kvaliteta učešća javnosti, što nas ovde posebno zanima, mi smo već zakasnili, pa molim da mi date objašnjenje na ovo pitanje. Treće pitanje, da li je formirana radna grupa zadužena za izmenu i dopunu zakona o strateškoj proceni uticaja? Prema nacionalnom programu za usvajanje pravnih tekovina Evropske unije, predviđeno u četvrtom kvartalu 2016. Na sledeće pitanje, mislim da je gospodin Vesić u nekoliko navrata dao odgovor, a on se tiče da li je ministarstvo usvojilo podzakonska akta koje su predviđena članom 90a zakona o zaštiti životne sredine kojim se omogućava funkcionisanje fonda. Ja ne znam, možda ako vi ste rekli da nisu, smatram da je to prosto ono što bez toga ne možemo da stavimo fond u funkciju, a trebalo je da bude funkcionalno od 1. januara 2017. Mi smo na sednici odbora, kada se raspravljalo o izmenama i dopunama zakona, mi smo ukazali da ovo rešenje neće omogućiti primenu principa zagađivač plaća, mislim da se to potvrđuje i prosto stojimo i dalje da taj problem treba da se reši na drugi način. Sa ovim u vezi zanima me, budući da je gospođa Božović pomenula da su dodeljena sredstva organizacijama civilnog društva iz fonda, na koji način je predviđeno praćenje rezultata i ostvarenje ciljeva ovog konkursa, budući da smo opet pre par godina na ovom istom odboru raspravljali o tome na koji način su ranije trošena sredstva vezano za dodeljivanje grantova organizacijama civilnog društva, pa sad pretpostavljam da je predviđen način da se unapredi praćenje rezultata i ishoda. I imam još jedno pitanje, u kojoj fazi je revizija strategije upravljanja otpadom i kada će javnost biti uključena u ovaj proces? I na kraju želim da sugerišem ministarstvu, a vezano za pregovarački proces u okviru poglavlja 27, da učini dostupnim zaključak skrininga i skrining report koji je izradila Evropska komisija, kako bi recimo narodni poslanici i drugi akteri bili upoznati sa tim. Ti dokumenti su već javno dostupni na sajtovima organa Evropske unije, nema razloga da ih
i da nisu, ne bi bilo razloga da ih držimo tajnim, tako da prosto sugestija ne bi li taj proces bio otvoren od samog početka. Iskreno se nadam da će svi zainteresovani akteri biti uključeni u izradu pregovaračke pozicije. Toliko, hvala vam na odgovoru. Hvala, Mirko. Sad ću, ajde, kako ćete se podeliti? Ko će prvi? Evo samo kratko ću ja, pa će ovaj... Može, gospodin Stano Božović. Evo vrlo ću kratko, ovo su upravo vezano za klimatske promene, jer mi smo u ovom izveštaju vrlo kratko naveli, čak smo naveli aktivnosti vezano za klimatske promene, ali u svakom slučaju ovo je jedna oblast gde smo dobili pozitivnu ocenu, gde smo jako puno uradili i gde smo kao država vrlo posvećeni, posebno potpisivanju sporazuma iz Pariza i sprovođenju. Vi ste i član radne grupe, niste vi, jel? Na strategiji? Ne. Dobro. U svakom slučaju, mi smo u situaciji da očekujemo do sredine 2017. godine da u Skupštini bude usvojeni zakon. Tako da, u tom smislu imamo sve pozitivne rezultate, a vezano za nevladine organizacije, mi imamo mehanizme praćenja u sektoru koji se bavi. Čak imamo, nemam trenutno podatak, ali možemo i dostaviti, da neki koji nisu odradili zadatak u skladu sa projektom, da su ugovori raskinuti. Ali u svakom slučaju ćemo uvažiti vaše sugestije kod praćenja rezultata da se pojačaju i vezano za pregovaračku grupu učinit ćemo dostupnim i stavit ćemo na sve sajtove ove izveštaje. Hvala. Zahvaljujem. Gospodin Vesić. Hvala lepo. Mnogo pitanja. To nije bilo jednostavno, mislim, osmisliti, ali stvarno, mislim, složeno. Znači, počnemo od ovog zadnjeg. Znači, upravo je državna sekretarka, dr. Stana Božović, rekla da... Prošle nedelje smo mi dobili izveštaj iz Brisela u elektronskoj formi. Znači, možemo da ga stavimo na sajt, nije problem nikad, mislim, apsolutno. Vezano za uvid u konkursnu dokumentaciju, uopšte nije problem, to se nalazi kod mene u sektoru, dobrodošli ste ako imate bilo što da pogledate, da vidite, da, znači, nemamo mi nikakve tajne, znači, vezano sve za konkurs nevladinom sektoru... Na evaluaciju projekata? Pa ne, imamo mi tamo isto, praktično, i izveštaje o praćenju projekata, tako da to isto nije problem, mislim, nemamo mi šta da krijemo. Ja ne znam s koje strane da krenem, ali od zadnje, strategije upravljanja otpadom. Strategija upravljanja otpadom je, za potrebe post-screening dokumenta je urađen deo koji se izmena, u stvari, deo koji se odnosi na upravljanje komunalnim otpadom i to je sastavni deo post-screening dokumenta. Preko IPE upravo je bio tender, još nije završen, za dodelu ko će da radi, ide kroz IPA Twinning projekat sledeće dve godine da se uradi potpuno nova strategija upravljanja otpadom, koja odgovara trenutnoj situaciji, trenutnim podacima i ono, jer sve ostalo je prevaziđeno. Jedna stvar je činjenica, gospodin Blažić je isto rekao, kao isto je vezano za zakone, kad smo doneli strategiju, pa je nismo 10 godina poštovali, pa smo onda vršili izmene i dopune strategije jedan puta, nije to adekvatno, znači idemo novu potpuno strategiju upravljanja otpadom sa nekim novim rešenjima, to je praktično jedan određeni trening projekat, bit će tu i radne grupe, dobrodošli se da učestvujete, da pomognete. Očekuje se početak rada na tom projektu u junu mesecu, pošto u junu mesecu treba da dobijemo od strane Evropske komisije, pošto IPA je, sad je bio konkurs, znači dobit ćemo, mi treba da odaberemo ko će da radi i nakon toga, u stvari ovo iz Ministarstva financija, i nakon toga kreće projekat u junu mesecu. Vezano za stratešku procenu uticaja, sada tu ima više stvari. Zakon o strateškoj proceni uticaja, nismo još počeli izmene i dopune zakona. Zakon je dosta usaglašen sa direktivom, odnosno sa protokolom uz direktivu ESPO konvencija, znači sa protokolom direktive o proceni uticaja u preograničnom kontekstu, proceni uticaja na život u preograničnom kontekstu, ali sigurno je i činjenica da moramo, to smo mislili možda i pod zakonskim aktima, ali ne možemo da idemo tako, da uredimo obaveznost, kad je obavezna studija o proceni uticaja, kad možda se razmatra, ne kao što da sada je situacija bila, da nadležni organi koji su radili planove, programe, su bili u mogućnosti da donesu odluku o nepristupanju izrade strateške procene uticaja. Znači, to moramo da uvedemo, tu moramo da uvedemo red i da
slično kao što je za procenu uticaja, da postoji lista, kaže se pod jedan, ovde se mora i ne može niko donese odluku da ne može. A vezano za određene programe i vezano za neke određene planove gde se razmata da li će moći, da li ne. Vezano za stratešku procenu uticaja uz strategiju razvoja, kako se energetike, ovde čemu se zove, znam ja o čemu se radi. Nacionalni plan za smanjenje emisija gasova sa efektom staklene bašte, da. Da, to je ono što je bilo u energetskoj zajednici kao nacrt gde su oni kao tu gledali da li je to to, da li nije. Na bilateralnom skriningu, na nekom od skrininga gde smo bili tamo u Briselu, pitali su nas da li će strateška procena uticaja da se radi vezano za ovaj plan. Ja sam u komunikaciji, odnosno mi smo u komunikaciji sa Ministarstvom energetike i sa Jelenom Simović, koja je pomoćnik ministra tamo. Oni su mislili na početku da ne komplikuju život i da se to ne radi. Međutim, ustanovili smo da to mora da se radi i to sa sledeću godinu je predviđeno, sad je već za ovu godinu, je predviđeno da se oni moraju da predlože odluku, a mi ne možemo da damo mišljenje pozitivno, morat ćemo da damo, mislim, jednostavno moramo da podržimo da strateška procena uticaja da se radi. Ja sam dobio informaciju od ministarstva da je za izradu ovog plana zaduženo Odeljenje zaštite vazduha je zaduženo da učestvuje u izradi kao u radnoj grupi, a ministarstvo energetike je nosila s tog posla. Znači, to je to. Zagađivač plaća. Da, i uredba. Vezano za funkcionisanje fonda, trenutno ne postoji smetnja da se realizuju sredstva iz fonda bez ove uredbe u članu 90a i 90bv i već osnovno članovima kako ide od 90. člana u zakonu o zaštiti, u izmjenima i dopunama zakona o zaštiti životne sredine. Ne postoji smetnja zato što sredstva koja se nalaze trenutno na poziciji zelenog fonda su sredstva samo za reciklere gde je javni konkurs već raspisan i sredstva za koje se raspisuje javni konkurs ne postoje posebni uslovi zato što je članom 90 propisano da se interventne mere mogu da se realizuju sredstva iz zelenog fonda samo za interventne mere i tu se poziva na član 63 zakona o zaštiti životne sredine, odnosno da vlada donosi sanacioni plan. Bez obzira na to, uredba, odnosi se uredba i pravilnik na osnovu člana 90a, ja mislim A, uredba i pravilnik, tačno, bliže propisuje ministar, a vlada propisuje način korišćenja sredstava, kriterijume, uslove i tako dalje. U završnoj fazi je izrada te dve uredbe, one su više tehničkog karaktera, zato što se odnosi na trošenje sredstava zelenog fonda i na razne vrste i aktivnosti, ne samo na infrastrukturne projekte, već i na razne programe, planove, aktivnosti, edukaciju i sve ostalo što ne može da se podvede pod jednu kapu, više to biti i bliže određeno javnim konkursom. Što se tiče zagađivač plaća, kompletno takse i naknade prelaze, centralizuju se i prelaze u Ministarstvo finansija i sad je u završnoj fazi izrada zakona o naknada za korišćenje javnih dobara, ne mogu da izgovorim to do kraja nikako, toliko mi je složena rečenica, da ne bude zakon o taksama. I u okviru tog zakona će biti sve centralizovane takse i naknade i svih zakona, znači ono trenutka kad se donese taj zakon kod vas, on će staviti sve odredbe svih drugih zakona koji se tiču takse i naknada van snage. Pa, stavit će van snage, sve ulazi u jedan zakon. Sve takse i naknade svih zakona ulazi u jedan zakon. Znači, zagađenje vazduha, zagađenje ili takse od za kese ili takse za, i mi imamo ovde isto iz prirode, tako takse za korišćenje javnih dobara, za korišćenje, šta ja znam, taj zakon se trenutno je u nacrtu. Koje je još bilo pitanje, molim te? Akcioni plan neće biti donešen zato što je akcioni plan trenutno prevaziđen apsolutno od 2010. godine. Akcioni plan je bio urađen za period 2015. drugi period 2010. 2014. 2015. 2019. bio urađen i jednostavno tu nismo dobili pozitivno mišljenje od Ministarstva finansija. Trebali smo da u akcionom planu koji je izuzetno složen jer pokriva sve moguće sektore rada, 90% ministarstava, od energetike, rudarstva, saobraćaja i svih, da bude
prikazano tačno koliko šta košta. I to je bila nemoguća misija, uopšte da dobijemo pozitivno mišljenje Ministarstva finansija, jer nismo mogli da prikažemo koliko će da koštaju u raznim implementacija naših propisa, pa mi sada nama da Evropska unija nije tražila, da Evropska komisija u poslednjem dokumentu da prikažemo tačno koliko će šta košta, nego aproksimativno smo dali samo za dve oblasti. A ovde je traženo da se je to kao po propisu nekom. Ja kako znam, Kancelarija za evropske integracije je umeđu vremenu, relativno skoro, donela neki akt kojim se olakšava nama put, tako da ako sad podnesemo taj akcioni plan, drugačije će biti razmatrano Ministarstvo finansija, ali sad taj akcioni plan nije isti kao pre tri godine, sad je 2017. i moram da ga zanavljam, a on važno 2019. i moram na nacionalni program da radimo novi, kompletno. Planirana izrada novog nacionalnog programa ili će post-screening dokument? Vidjet ćemo. Sad to se zavisi od početka pregovora, kako ćemo, mislim. Ja sam imao još nešto je bilo. Pa ne, to je sve. Pa nema na čemu. Dobro. Nema na čemu. Zahvaljujem. Izvolite dalje, da li neko želi reč? Ivana Stojiljković. Zahvaljujem, predsedniče. Ja sam se malo pre javila, ali ja se izvinjam, morala sam da idem pošto je zakazan drugi odbor u 12 časova, pa sam se vratila. Pošto pročitala sam izveštaj, odnosno informacije o radu ministarstva i žela bih da pohvalim posebno vaš deo ministarstva koji se zaista svom snagom i energijom bori da se pomerimo 7 milja i da konačno životna sredina bude prepoznata kao oblast koja je veoma važna za nas. Ja sam imala i tu priliku da radim i u radnoj grupi sa gospodinom Vesićem i zaista sam videla koliko tu ima stručnih ljudi koji svu svoju energiju daju da se nađu najbolje rešenja. To je nešto sa čim se mi zaista tek i upoznajemo, nešto što je novo na našem terenu i koliko sam primetila, svi su dali sve ono što su mogli od sebe, ali prosto vrtimo se u krug, nekada ne možemo da se pomerimo unapred, samo zato što nekad terminološki se zaglavimo. E, zato bih ja podržala ovu predlog koleginice Čomić, Gordane Čomić, koja je rekla da bi trebalo raditi podzakonska akta, bar paralelno koliko toliko, jer mislim da vi to možete i da je to bila u pravu, upravo da se ne bi dešavalo ono što se sada radnoj grupi dešava. Ja sam bila svedok koja svu svoju energiju, znači 2-3 puta se sedmično sastaju i rokovi su najkraći postavljeni, ali prosto terminološki nekada postoji neka problematika i nedostatak dosadašnje prakse da to se ispoštuje. Zato što mislim da ćemo u ovoj oblasti morati da ubrzamo korak, da neće biti mesta za čekanja, da će nam nekada i 3 meseca mnogo značiti, zato eto i ja bih podržala taj predlog da pokušamo, odnosno da vi pokušate kao ministarstvo, da podzakonska akta sada idu negde paralelno, pa naravno onda bi se neke manje izmene vršile nakon usvajanja konačno predloga zakona, ali svakako da je to jako dobra ideja i mislim da bi to trebalo usvojiti, da prosto to uvedete u neku svoju praksu, jer mislim da to možete. Zahvaljujem. Zahvaljujem, Ivana. Da li još neko želi reč? Dobro, ako nema, ja ću, mogu samo ja jedan kratak komentar oko ovog izveštaja. Mislim da je izveštaj vrlo korektan, ali ono što je, mislim, njegova najveća vrednost je što smo mi prošle godine imali izbore i što smo imali jedan vakum, ako bih tako mogao da kažem, u funkcionisanju. Ali u ovoj situaciji ovde se vidi da je taj kontinuitet ipak obezbeđen i da taj vakum se ne osjeća. Iako smo imali promenu ministra, bukvalno sistem koji počiva na stručnim ljudima u ministarstvu se zadržao i tu se ništa nije primetilo, tako da je taj kontinuitet održan i normalno u skladu sa svim ostalim mogućnostima to sve funkcioniše i mislim da je to ta vrednost koja je ovim izveštajem se u stvari mogla primetiti. Stanu, vi ste hteli... Samo jedan predlog. Izvolite, javite se, samo molim vas. Izvolite. Hvala. U odnosu na pitanja koja su danas bile, u odnosu na kapacitet o čemu smo pričali, samo bih predložila vama, predsedniče odbora, da
na sledećoj sednici pozovete predstavnika Ministarstva financija, s obzirom da imam ovaj zakon o taksama i zakon o naknadama, s obzirom da dosta ima finansijskih pitanja koje se tiču tog ministarstva i nama su mnogo važni, pa vas molim da iskoristite kapacitet odbora i vas kao predsednika da pozovete kompetentne ljude da možemo zajedno da učestvujemo u radu. I iskoristila bih ovu priliku, pošto se prvi put susrećemo sa našom bivšom ministarkom, da je pozdravim u ime ovog tima ovde, celog njenog bivšeg tima, da se zahvalim na saradnji, na dobrim rezultatima i na svemu onome što ste pružili vi kao ministar u svojstvu kapaciteta. Hvala vam, ministarka. Eto, to je to. Zahvaljujem. Svakako ću za sledeću sednicu gledati da nekog iz Ministarstva financija ali kompetentnog da obezbedimo ovde, ako budu ovakve teme, to budete sigurni u to. Dobro, to je onda niko više se ne javlja. Ja ću da zatvorim ovu diskusiju i stavim na glasanje izveštaj Ministarstva zaštite životne sredine. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Da. Pa ja mogu da konstatujem vaš. Dobro. Hoćete da ponovimo? Hoćete, pa ne, ako se izjašnjavate da ste za, pošto je kod vas. Nešto, onda ćemo konstatovati da od 13 prisutnih 13 bilo za, da smo jednoglasno prihvatili izveštaj ministarstva i prelazimo na sledeću tačku dnevnog reda. Otvaram drugu tačku dnevnog reda, zahtev za dostavljanje mišljenja o primjeni odredbi zakona o upravljanju otpadom, službeni glasnik Republike Srbije broj 36/09/88/10/14/16 koje je podnela kompanija FCC Eco DOO. Kompanija FCC Eco DOO obratila se odboru zaštite životne sredine sa zahtevom za dostavljanje mišljenja o primjeni odredbi člana 5 tačke 14 zakona o upravljanju otpadom kojim je propisana definicija mobilnog postrojenja za upravljanje otpadom. Ovaj zahtev vam je dostavljen zajedno sa sazivom. Ja ovde imam ovaj njihov zahtev. Ne znam da li je potrebno da ga kroz čitam. To imamo ga svi. Dobro. E sad, ima ga, znači imate ga svi. Sad se ovde postavlja pitanje o tom nekom tumačenju ovog člana zakona. U ovoj situaciji mi normalno kao odbor svaki predlog i svaki zahtev moramo staviti na dnevni red, uopšte nije sporno. Postavlja se sad pitanje oko tog, mi možemo dati neko svoje mišljenje. Međutim, to mišljenje ne obavezuje. A s druge strane, pravno gledano i mišljenje ministarstva takođe ne obavezuje. Ono što bi moglo da bude kao odgovor, ako uopšte postoji tu neki problem, ja ga ne vidim, ali ako postoji neki problem, to može da bude neko autentično tumačenje koje bi mi tražili, autentično tumačenje, to je tumačenje Skupštine. Znači, mi možemo da pokrenemo pitanje autentičnog tumačenja jedino u uslovima ako je stvarno nešto jako sporno ili ako u nečemu ovde vidimo neki problem i da bi ovim ljudima izašli u susret u smislu da dobiju pravu istinu ovog ovoga. Znači, autentično tumačenje podrazumeva da sad, recimo, jedan narodni poslanik, ja ili kogod, podnese zahtev odboru za ustavna pitanja i zakonodavstvo, koja će proslediti Narodnoj skupštini i to doći na dnevni red. Normalno to se poteže u onim situacijama kad stvarno mi nemamo to neko objašnjenje ili kad je to toliko komplikovano da ne možemo da odradimo. Ja ne vidim ništa ovde komplikovano. Definitivno ne znam zašto ovi ljudi ovo pitaju. Tako da to je sve potpuno jasno. Ne znam da li je u pitanju da neko osporava njima ovo pravo, da oni to rade ili šta je tu u pitanju, ne znam, ali ne vidim nikakvu komplikovanost priče da bi mi trebali idemo na autentično tumačenje. Ja sad otvaram tu raspravu oko ovoga pa da vidimo šta ćemo mi iz ovoga sve zaključiti, pa onda ćemo doneti neke zaključke i neko mišljenje. Zato evo ja za početak otvaram raspravu ovde ovoga pa da vidimo sad šta ovde ima spor. Gordana Čomić, izvolite. Samo mogu da dodam plus jedan za ovo što je predsednik odbora rekao. Odbor nema nadležnost za daje mišljenje. Nema. Ali odlično što su ovde predsednici ministarstva. Izvanredno i kvalitetno, ja.
Tako da odbor ima nadležnost da uputi predlog članovima ministarstva da stupe u kontakt sa ljudima i da vide ko im ne da da rade, a da oni siroti ne znaju šta će drugo, nego daj mi odbor pa da imam neki papir koji je ova potvrdica u Novom Sadu. Da se ne igramo nadležnosti. Dakle, ja samo molim nadležne iz ministarstva, resor, ne ni ministar, ni vi, ni, da pozovete ljude sa našim pozdravima i da ih pitate u čemu je problem. I za to postoji ministarstvo, a mi postojimo da vam kažemo da za to postojite. Da pomognete ovim ljudima, pošto njima neko kaže neću. Neću i gotovo. Kao zašto nećeš? Zato što kaže nije u skladu sa zakonom. Da li mu je uzo pare ili mu nije uzo pare, ne znam, ali ako u Srbiji cenim da mu je uzo pare, ali nema veze. Tako da vas molim, evo, vas da obratite se, vidite i da rešite problem, predsednik je u pravu. Ako hoćete, na osnovu primera ovo kao case study, da pokrećemo autentično tumačenje, ok, ali ja ne vidim da je ovde išta nejasno u tekstu zakona, ja mislim da je nejasno na terenu. A to je onda posao ili inspekcije, ili nadležni koji su dali dozvolu. To je. Zahvaljujem. Dragan Ivanović. Zahvaljujem, gospodine predsedniče. Stvarno sam danas u ovoj interesantnoj situaciji. Ovde je sporan član na koji sam ja podnao amandman 2015. godine. Jeste. I sada interesantna je situacija, evo, ja iskreno nisam imao namer dođen na ovaj odbor, a onda sam se našao u situaciji da u stvari to što sam ja mislio od 2015. danas treba ovde pred vama da kažem šta sam u stvari ja to mislio. A vi, očigledno, u ministarstvu, ne znam sad ko od vas, ili nema dobre volje, ili nema želje, ili ima namere, što ne bi stvarno voleo, da se ova firma omete. A ovde je vreme vrlo bitan faktor. Zašto je bitan faktor vreme? Zato što je u pitanju, evo da kažem narodnim poslanicima o čemu se radi, tender u Fijatu, gde sad učestvuju više firmi, više ponuđača, i šta je sada sporno? Naravno, ja sam imao ideju, znači, da ljudi koji imaju mobilna postrojenja, znači, za čišćenje otpada, da to mogu sve da rade, to ste vi sve ovde pročitali, da se sad ne vraćamo čitavu priču. I sada, u čemu je suština problema? Koliko ja razumem, ministarstvo tumači da može da radi samo onaj ko u vlasništvu ima sve. A ovde se ne dozvoljava ovoj firmi Asa Eco Company da napravi konzorcijum gde će više firmi imati saglasnost. Jedan ima, ne znam, za zemljište na kome se nalazi postrojenje, drugi ima za opremu, jedan, znači oni između sebe naravno imaju ugovorne obaveze i da mogu da funkcionišu. To je na kraju, da kažem, podrška konkurentnosti, to je podrška i nečemu što se zove tržišno poslovanje, ako imamo javni poziv da se neki veliki posao radi, kao što je ovaj konkretan posao u Fijatu, Fijat Srbija u Kragujevcu, onda ne vidim zašto bi se sprečavalo da ljudi koji imaju pojedinačne dozvole, imaju ugovor na obavezni za sebe, imaju nosioca, da kažem, konzorcijuma, mogu da učestvuju, već im se traži da jedan pravni subjekt ima vlasništvo nad svim da bi on mogao konkretno da učestvuje na određenom poslu. I time se samo jedna firma u Srbiji favorizuje i time se u stvari svi drugi izbacuju. I to je suštinski problem. Evo, kolege poslanici, ovo što sam vam rekao, govorim kao neko ko je stvarno pisao ovaj amandman i ko je samo imao volju da se poveća konkurentnost. Jer igrom slučaja sam dugo godina predsednik opštine, pa sam u svojoj opštini sve to radio, imam praksu i svega ovoga, i sada se ovde dešava jedan neverovatan, evo mogu da kažem, paradoks, da s jedne strane se sad jedna firma nama obraća i traži ovo što je gospođa uvažena koleginica Goca rekla, tumačenja koje mi ne možemo, i to je predsednik sve lepo obrazložio, ali ja vas molim, vi ste ovde predsednici ministarstva, da iskreno pozovete ove ljude, ako treba, evo, ja sam spreman da prisustujem i sastanku kao neko, eto, što je učestvovao u samom pisanju svega ovoga, nisam tad imao ni ludo razmišljanje da će to za dve godine da dođe nekakav problem oko svega toga, ali vas molim da, evo,
vi mi kažete zašto je, mislim, zašto je uopšte došlo do ovog problema? Najiskrenije. Zahvaljujem. Ja ne znam kome može da bude cilj da stvara monopolski ambijent. Ne znam što bi se ministarstvo ili bilo ko stavio u poziciju nekog sudije i da eliminiše bilo koga ako već postoji neki tender i ako postoji ovaj... Praksi je, znači, ako se ovako tumačenje ministarstva, izvinjam se sada, mi ovako sad govorimo ad hoc, ali ako je tako tumačenje ministarstva, vi imate potpunu monopolizaciju. Je to samo jedan akter u Srbiji ima. I šta to znači? Pa dobro, ne znam, ajde da čujemo ministarstvo, izvoli Vesić. Hvala lepo. Složeno je pitanje, toliko je složeno da mi više mesec dana već unazad razne službe, normativno-pravna služba ministarstva, sektorski pravnik moj, sektorski pravnik drugi, šta ja znam, sede i razmatraju rečenicu po rečenicu, reč po reč. Reč po reč. Ne, nije, nije. Znači, mi smo prihvatili amandman vaš, odnosno prihvatili smo amandman odbora skupštinskog i tekst amandmana je ovde, obrazloženje je tu gde piše praktično da bude omogućeno operaterima koji imaju mobilna postrojenja da ne rade samo kod generatora otpada, znači kod onog koji proizvodi otpad, nego da ga može prebaciti na neku lokaciju i da ga tamo istretira, ali na toj lokaciji da ima, e sad tu je došlo do toga. U obrazloženju amandmana isto nije baš definisano da li je operatero mobilnog postrojenja vrši tretman otpada na drugim lokacijama koji su u njegovom vlasništvu ili koji su uzete u zakup, a za koga pribavio je dozvolu za skladištenje otpada od nadležnog organa. To piše u obrazloženju amandmana. Znači, ali u vlasništvu ili koji uzete u zakup, a za koji je pribavio dozvolu i za skladištenje. Znači, piše, imate i vi kod vas tu ovaj amandman, sigurno u arhivi. Izmenom definicije mobilnog postrojenja za upravljanje otpada, biće omogućeno operateru mobilnog postrojenja da vrši tretman otpada na drugim lokacijama, koje su u njegovom vlasništu ili koje su uzete u zakup, a za koga je pribavio dozvolu i za skladištenje otpada od nadležnog organa. Mi smo ovoj kompaniji izdali tri dozvole za mobilno postrojenje, izdali smo dozvole za sakupljanje, transport, što ja znam, sve živo, nemaju dozvole za skladištenje. Ja ne znam o kom monopolu pričate, stvarno ne znam, mislim, ne moram da znam, ja pričam ono što sam razmenio i priučio od pravnika, nešto razumeo kao mašinac, koliko sam razumeo, eto. Ima više postrojenja, ima više tih za mobilno, mi smo imali jedan slučaj veoma nezgodan, vezano za medicinski otpad, gde smo pozavršavali upravo i kriminalističke policije, zato smo dali mišljenje vezano za neki tender, vezano isto za neko mobilno postrojenje, da isto nije bilo dodefinisano baš 100%. Znači, veoma osjetljivo pitanje je i kad mi tumačimo zbog jednog slova i, a gde je to slovo i? To slovo i kaže u onome, u zakonu, zakon sa kaže, uključuje mobilno postrojenje koje se koriste da je sanacija, mobilno postrojenje za upravljanje otpadom jeste postrojenje za preuzimanje ponovo pripremno i tako dalje, nije bitno, uključuje mobilno postrojenje koje se koriste da je sanacija i tako dalje po pravilu na lokaciji na kojoj otpad nastaje, kod zagađivača, znači kod ovog generatora, odnosno na lokaciji proizvođača otpada, ili na drugoj lokaciji vlasnik otpada, sad je tu, za koje operator postrojenja ima i dozvolu za skladištenje. Eto, i na subi. Da mi ne možemo da sami sebi istumačimo da li to i podrazumeva da je to, da samo on može, da je on vlasnik tog skladišta, ili to i ne podrazumeva. Ali to i može da bude veoma nezgodno, može veoma nezgodno da bude. I tu smo mi u problemu, čak ja kažem, evo tu je i Dara, sektorski pravnik, mada ona ne pripada odeljenju za normativno-pravne poslove, ali je učestvovala u ovom svemu, da mi već mesec dana se vrtimo u krug, mi ne možemo da istumačimo to i nam je problem veliki. Šta sutra, ne znam da počne istražni postupci i neki neko nešto kaže, upravo dogodi se to, da na primjer sada zamenimo titul pa da mi namestimo, ne da namestimo, nego kroz naše mišljenje, u postupku tendera, omogućimo protivpravno sticanje određenog dobiti nekoj firmi, zbog tog i mi mislili to tako, oni kažu, ljudi, možda što ste mislili, to ste mogli da misliti što hoćete. Vi ste, jer kako je rekao u upravi kriminalističke policije čovek, meni kad sam rekao, dobro, to je samo mišljenje, neko mišljenje, kaže, da, kaže, mišljenje nije pravno obavezujuće, ali mišljenje, ukoliko dovede do toga da nekog ošteti, ili nekom obezbedi neki interes, kaže, e onda jeste. I zato kažem, mi smo tu da pomognemo, mi smo tu da vidimo, i stvarno potrudit ćemo se, i pozvat ćemo i tu firmu, nije problem.
Ali sad. Ali sad. Ako je to... Evo, ja mislim, spremili vama informaciju ovu praktično, ali šta sad? Sad, oko tih interesa. Sad tu imate interese i ovih drugih firmi koje učestvuju. Znam. Ili na taj način ćete vi obezbediti interes nekom drugom koji će dobiti posao, a ne bi trebao dobio po zakonu. Kako ćemo to da... Ne, Željko predlaže nešto, ali tiho. Dobro, se možemo. Prema tome, vi sad sprečite ovu firmu, dobija neka druga firma. Vi ste toj drugoj firmi obezbedili da stiče nešto. A možete tumači isto protiv zakona. Sve to znam. Ali samo da... To je sad... Moram da dodam prosto, izvinjam se, predsjedniče. Moram da dodam. Ovo je vrlo bitna stvar. Kolege, sad ne znam koliko ljudi interesuju da čitaju ovaj dopis. Proces zbrinjavanja učestvuju bi sledeći operateri. Pa kao operater koji posjeduje dozvolu za skupljanje i transport otpada, operater koji posjeduje dozvolu za skladištenje otpada, operater koji posjeduje dozvolu za tretman otpada u mobilnom postrojenju metodom solidifikacije, operater koji posjeduje dozvolu za tretman solidifikata. E sada, naravno, svi su oni ugovorom vezani. Šta je ovde suština? Mišljenje ministarstva za koje kolega rekao da, naravno, u policiji uvek možda se odgovara zašto ste dali i niste dali. Ovde je suština da ljudi u konzorcijumu više pravnih subjekata se povezuje i učestvuje na javnoj nabavci. Ovo daje mogućnost i drugim pravnim licima da oni takođe se povežu i učestvuju, što stvara povećanje konkurentnosti, a konkurentnost uvek dovodi do nižih cena. Ako budemo rigidni, ako mogu tu reč da upotrebim, i to i tumačili da to, da ove izbacimo sve, mi sa tim i u stvari pravimo nešto što može dovesti do potpunog monopola. E sada, samo se o tome radi, molim vas, znači, to je suština priče, to i što sreću nam kvari ovde sa svima, a meni je sad, ja se ne sjećam da sam ga sad ja baš dodao ili su ga ovde na odboru tada, ili je to trebao da se, ne znam, upodobi sa, da bi to pravno tada izgledao već kako smo se tada oko toga, ja se ne sjećam baš najbolje, ali to u suštini sad u ovom trenutku nije bitno. Ovde je samo bitno tumačenje ministarstva, odnosno mišljenje ministarstva. Mi sad ovde ovo govorimo samo krajnje dobronamerno. Zašto? S jedne strane, znači, imate ljude koji hoće zajedno u konzorcijumu da učestvuju, ispunjavaju sve uslove. E sad je to, da li on treba da ima ili nema u vlasništvu, ali kažem, ako to kažemo mora da ima, vi izbacujete sve druge. Ako kažete ne mora da ima, vi stvarate konkurentnost koja, po meni, samo može da donese dobro. Ne može da donese loše. Evo, ovo je, malo sam opširan zbog kolega koji možda ovo nisu ispratili, a ovo je po meni suština da mi u Srbiji u ovoj oblasti, koja je još uvek nedovoljno razvijena, najiskrenije, i gde ima prostora, stvaramo konkurentnost. Evo, to je samo moja molba i moj apel. Da, ja sam to sad ovako shvatio. Vi ako pustite konkurentnost, vi niste napravili nikakvu štetu. Ako sprečite konkurentnost, vi ćete napraviti štetu. Jer vi ako pustite da ide svi na te... Vi ne određujete vi ko će neki posao dobiti, nego određuje taj tender i određuje ta firma i tržišni uslovi. Znači, vi, a sprečite nekog igrača da učestvuje u svemu tome, vi ste napravili štetu, jer će možda ta firma morati mnogo više da plati ovim drugima koji su ostali. A taj kojeg ste eliminisali možda bi bio najjeftiniji. Mislim, to je problem sad. To je sad... Da ne pominjamo poimence firme, nije to poenta, znači nemam ništa protiv te druge, oni su se ljudi prosto, da kažem... Ne, drugi, treći, peti, deseti, nije važno. Koliko god da ih ima, nemam pojma koliko na kraju krajeva ima. Ko će se učestvovati tenderu, ne znam da li je taj tender raspisan. Dobro, idemo dalje. Ugovor da se reguliše se. Ugovor. Ili čvrstim ugovorom nekim. Apsolutno. Ugovor. Ja to pominjam peti put. Ugovorom samo... Samo da sprečemo da se nešto od toga Srbi ide vama pao. Sve se slažem potpuno, ali samo vas molim, znači da uvek i kada činovnici rade u ministarstvu ili državni službenici, znači uvek se bojim, ja razumijem vaš strah, znači sve ja vas razumijem, ali uvek gledajte da nešto kada radimo, da povećamo konkurentnost. Samo na taj način mislim da će svima nama biti lakše. Ako... Evo, kolega, već je spreman. Hoće samo, molite, Željko. Ja bih uvijek uvijek inspekciju, pošto inspekcija je glavno, šta bi radno na terenu? Gore, da počujemo inspekciju, ili ćeš ti? Molim? Mogu ja, kratko. Izvini, ja prvo ne znam zašto. Mi raspravljamo kao članovi ovog odbora o jednom specifičnom slučaju iz jedne specifične oblasti.
Iako ovu firmu ja znam lično i znam da su korektna i solidna firma, ja prosto mislim da nije vreme da mi ovde diskutujemo i odlučujemo šta treba se uradi. Moja je preporuka da damo preporuku ministarstvu, da nam odgovori šta je uradilo po ovom u roku nekome i to je to. Mislim da ovde nema u svo uvažavanje poslanika, evo imamo i ministarku bivšu, prosto ovo je jedna jako, jako specifična stvar kojom se ja bavim između ostalog, ali ne bih smeo ovde izaći kao poslanik i reći to treba tako da uradi. To je moja preporuka, ali kako god. Hvala. Dobro, Gorane. Ali ako idemo na autentično tumačenje, opet ćemo mi doći u situaciju ti koji ćemo odlučivati i raspravljati. To je... Muga? Izvoli. Znači... Ne, Željko, Željko. Ne, ali samo vezano... A ne, Željko se prijavio pa sam mu dao reč. Željko, izvoli. Za autentično tumačenje. Hvala. Sad ću da... Samo se ti prijavio. Znači, ja se nisam javio zato što inspekcija nema pravo da tumači zakonske propise. Ona ih direktno primenjuje i kada nešto nije jasno, i kad nešto nije jasno, onda praktično zahtevom ka određenom sektoru da se rastumači ili ako treba ka skupštini ili ne znam nešto. Ali ću dozvoliti slobodu da prvo raspravimo o čemu mi ovdje pričamo. Pričamo o skladištu za opasan otpad. Znači o skladištu za opasan otpad koji ima dozvolu. Sad nećemo da ulazimo čije je vlasništvo, ima dozvolu. Znači, ja sam inženjer tehnolog po struci. Šta je najbitnije za životnu sredinu ovde? Da to skladište bude odgovarajuće, da ima dozvolu, da se taj opasan otpad tu skladišti, da ne ugrožava životnu sredinu. Čije je vlasništvo? Ovde sad ulazimo u pitanja vlasništva sa tim i ili bez i, znači ja sad više ne tumačim, nego pokušam logički da razmišljam. Čije je vlasništvo? Ja radim u zgradi gde obezbeđenje nije državno, a obezbeđuje ministarstvo. Znači, danas je sve više u opticaju to da vi potpišete ugovor sa nekim koji ima odgovarajuću dozvolu. Ja pretpostavljam da je ovo što vi kažete, da je bilo u tom pravcu. Takođe, znam i ovo što gospodin Vesić kaže, da kad dođe do nečeg, onda se gleda i tačka na i. E sad, ja kao inspektor nemam pravo da tumačim zakonski propis, ja kao tehnolog, za mene vlasništvo koji ima dozvolu sasvim odgovarajuće. Što se tiče ljudi koji izdaju dozvole, razumijem i njihove strahove s obzirom na stvari koje su se dešavale, ali mislim da je ovde situacija prilično jednostavna. Hvala. Izvoli, Vesiću. Hvala. Hvala, gospodine ministre. Meni je bar bio ministar. Tumačenje ne dajemo ni ja, mislim, ne dajem, moj sektor ne daje tumačenje, zato što mi dajemo dozvole, mi sprovodimo regulativu i mi ne dajemo tumačenje. Tumačenje daje normativno-pravna služba koja se nalazi u drugom sektoru, sektoru za pravne pitanja i šta ja znači, normativno-pravna služba. Mi smo tu imali problem i prebačeno nas, pošto oni ne znaju da istumače zbog tog i ne i, i onda i vi imate situaciju gde tri pravnika sede i pričaju, i nikad kraja. I to tumačenje se zove akt o primjeni propisa. Akt o primjeni propisa. Znači, ili ćemo da se donese akt o primjeni propisa, ili da vidimo, to ćemo morati mi sami unutar naše kuće da raspravimo, apsolutno. A što se tiče autentičnog tumačenja, to je jedno elegantno rešenje, gde, elegantno kažem, u situacijama, to nismo mi primjenjivali do sad nikada, ali u situacijama kada zakon nije dovoljno jasan, nije dovoljno precizan i postoje neke problemi vezane upravo za i, zarez ili šta ja znam pa u tumačenju, onda se donese autentično tumačenje koje se objavi u službenom glasniku i od tada pa za budućnost, uvek za ceo život, to postaje pravilo kao izmena zakona, ali se ne ide na izmenu zakona. Šta god, mi ćemo pokušati da rešimo. Dobro, ja mislim da ministarstvo ima kapacitete da ne treba da se sramoti, da treba da idemo na autentično tumačenje, ali ako to treba, onda dobro, nikakav problem. Mislim, neke zaključke moramo sad ovde doneti, mislim, dobro. Mi ne možemo da dajemo mišljenje, možemo da dajemo samo određene stavove sa ove sednice odbora. Određene stavove, kako je diskusija tekla, da ipak nešto moramo odgovoriti. A ostalo? Da, dobro. Eto, otprilike tako će onda to i formulisano biti.
A vi onda nas, vi nam odgovorite u nekom vremenu šta su vaši, šta je vaš stav. Ako vaš predlog da ide na autentično tumačenje, mi ćemo ga pustiti. Možemo tako? Može. Znači, dajte nam u nekom najkraćem roku odgovor na ovo sve, na ove stavove koje ste ovde videli. Vi sad, nažalost, ako imate dva pravnika, tri mišljenja, ja znam da je vama to prilično teško. Ali opet, nemojte dozvoliti da treba neko drugi, a neka institucija da tumači bolje od vas ono što smo mi kao zakon donosili. Pa nemoguće da neki, sad mi pričate da neki policijski inspektor treba da vam tumači zakon koji smo mi ovde zajedno s vama donosili. Ja sam do sada, u ovom slučaju. Pa to, mislim, nije logično. Jednostavno, to nije logično, ali dobro. Onda možemo se saglasiti da napravimo takav odgovor, otprilike. A evo da zadužimo ministarstvo da nam u najkraćem roku da neki svoj stav oko ovoga, kako mi ovde izdiskutovali. Pa ćemo onda vidjeti šta dalje da radimo. To je to. Zahvaljujem. Treća tačka razno, jeste to hteli pod razno? Hteli ste po ovoj drugoj? Izvolite, izvolite se prijaviti. A, dobro. Nije problem. Ja otvoram treću tačku pod razno, da li neko od poslanika ima nešto pod razno? Ako nema, hvala vam puno, zaključujem sednicu odbora.